Idemo danas priče iz inboxa. Piše meni čovjek neki dan. Kasnije sam naravno skapirala da je čovjek, to je neka stranica. Ne znam da li čovjek, ne znam da li žena, ne znam s kim pričam. Kaže, cena. Ja rekao, dobar dan, kako ste? Kažite, da li ste vidjeli možda nešto što vas interesuje kod nas u ponudi? Kaže on, zanima me raspon cena. Pa ja rekao, palo mi na pamet, imamo Aqua Infinity, tamo sam videla poslednje garsonjere od 23.000. Ja rekao, pa kreću negde od 23.000, pa naviše. Kaže on, dobro, koja je gornja granica? Ja rekao, mene zeza, 100%. Pa rekao, imamo vile za više 100.000 eura, šta za koja granica, imaš i za milion, mislim. Kaže on, to me interesuje. I ja i dalje mislim, on mene zeza. Da skratim priču, čujemo se mi preko WhatsAppa, čovjek realan, ima ogroman biznis i tako dalje. Kaže, bio u Elguni, gledao prošle godine za 1,5 miliona eura neke nekretnine. Znači, šta da vam kažem? Kaže, to mu je delovo možda malo mnogo. Rekao, ništa ne brinite, naći ćemo, pomoći ćemo, naravno. Poenta ove priče jeste to da s vremena na vreme me neko iznenadi. Imamo raznih klijenata, ali najčešće komentari su kao preskupo, ja ne znam, dosta ljudi očekuje neke cene koje su vidjeli 2001. godine, očekuju da te cene budu i 2025. To mi nikako nije jasno, ne znam kako mogu da očekuju da cene stoje kad cene svugde rastu, ali okej, idemo dalje. Ko hoće kupi, taj kupuje, ko neće, taj čeka da cene, ne znam gde su cene padale nekretnina ikada u istoriji, ali ajde. I naravno veliki pozdrav za gospodina i gospođu iz priče, čekamo vas za mesec dana. Pozdrav!